ta pegla kojom su nekada naše bake i naše majke peglale aljinke, posteljine, čaršafe koje su stavljale pred goste na stale i tako dalje, ona se u stvari zagrevala tako što se u nju vatraljom stavi žar. I onda ta žar ugreje peglu i ta pegla, u stvari, tada nije bilo struje, nije bilo električne pegle i njome se tako peglala košulja, bluza, rekoh čaršaf i tako. Elem, ja ću vam ispričati priču o moje pegli. Samo ta moja pegla nije bila na žar, nego je bila električna pegla. Kada smo se, do godine ćemo, ja i moja Nada, slaviti 50 godina našeg zajedništva. Mi inače imamo 6 unučadi i za sada jednog pravnuka, ako da Bog, bit će ih više. Do godine ćemo dakle proslaviti 50 godina zajedničkog života. A pre 49 godina, nekako u ove letnje dane, kad smo se uzeli, onda smo mi iznajmili jedan stančić u takozvanom samačkom hotelu, koji se sastoji u stvari od jedne garsonjerice od 20 kvadrata. I onda smo počeli da pravimo spisak neophodnih stvari koje su nam potrebne za sad naš zajednički samostalni život. I ona je onda napravila spisak, pa je stavila iglu i konac. To je ako se ošije košulja ili otpadne dugme, mora da se ušije. Pa je onda stavila da nam trebaju 2 tanjira, 2 viljuške, 2 kašike, 1 kutlača, 1 šerpa, 1 džezva za kafu ako nam neko dođe u koste, najmanje 2 ove šoljice za kafu, 2 tacne za kafu i tako ona naređala tih sitnica koje su neophodne, bez kojih je, koje su neophodne za svakodnevnu našu upotrebu i tako. E sad, pored tih svakodnevnih sitnica koje su nam potrebne da bismo mogli da opstanemo, da preživimo i tako dalje, bile su 2 krupne investicije. Jedno je bila pegla, koja je po njenom mišljenju bila jako potrebna. Ja sam tada bio predsjednik omladine u opštini, pa sam trebao ići po peglan i tako dalje, a ona je bila mlada, pa nije mlada sebi mogla da dozvoli da od te 2 svoje bluze budu izgužvane, nego je morala da bude popeglana i tako dalje. Međutim, kad smo mi izvršili računicu, mi smo da mogli da pokupujemo sve te sitnice, ali od ove 2 krupne stvari nismo mogli kupiti obe. A pošto smo mi oboje rođeni u seljačkim domaćinskim kućama u kojima smo naučili da je dug rđav drug i da se opružamo prema guberu, mi nismo hteli da se pozajmljujemo, niti to da uzimamo neke pozajmice na neke odložena plaćanja i tako dalje. I onda smo većanjem odlučili da je neophodnije da kupimo peglu. A rešio da sačeka sledeću platu, jer su te moje plate, mi smo morali da platimo struju, da platimo stan, da platimo ono što je neophodno, da odredimo koliki nam je budžet dnevni potreban, znači da bismo kupili hleb i ono što je najneophodnije da preživimo, jeli? A u stvari od tog viška, da tako kažem, smo mogli da kupimo poneku stvar u kuću. I tako smo mi prvi mjesec dana, danas bi to omladina zvala medeni mjesec, proveli u toj našoj garsonjerici sa peglom, bez rešova. I tih mjesec dana od vrućih jela mogli smo da jedemo samo pržena jaja, jer se moja Nada setila kad prevrne peglu i tiganj stavi na prevrnutu peglu, ona mas se istopi i na tako istopljenoj masti mogla su se ispržiti jaja. To nam je bio meni, osim suve hrane, to nam je bio meni, topli meni za prvi mjesec dana. Tako da smo svaki dan u stvari bar za jedan obrok imali pržena jaja. Eto, to je ta priča o mojoj i Nadinoj pegli. I kad ispričam ja tu priču, to mojoj deci stvarno izgleda malo nestvarno, ali je zaista istina. Danas, kada razmišljam o tim danima, zaista nisam baš siguran da li su srećni ovi koji u brak ulaze pošto dobiju stan, pošto dobiju automobil, pošto dobiju sve što im treba, ili bi možda bilo pametnije da se zadovolje sa peglom, sa prevrnutom peglom, pa da svojim rukama, svojim znojem krče put kroz život.
Ako bi mene neko pitao, no srećom ne pita me, ja bih uvek bio za tu varijantu. Jer verujte, posle 50 godina našeg zajedništva, ja ne vidim, pored svega toga što se te imovine tiče i tako dalje, što smo mi zaista stekli danonoćnim radom i tako dalje, ne vidim da je to nešto toliko mnogo važno. Znate, kada mene jedan moj prijatelj kaže, Miloje, da li si ti normalan čoveče, koliko si uložio ovaj manastir, mogo si napraviti robnu kuću? A ja mu kažem, znaš, i meni i tebi je potrebna jedna kuća čija površina iznosi prema stručnim uputstvima 2 × 20 × 80. To je to parče zemlje koje nam je potrebno da se smestimo i da tamo uz Božju pomoć sačekamo vaskrsenje mrtvih i život budućega veka. Kada bi ljudi mogli da se sete kako su sve ove slasti, vlasti, počasti, bogatstva, prolazna stvar i da mi u ovo zemlju treba da mislimo na ono zemlje, na život večni, mnogo bi nam lepši, bolji, skladniji život bio ovde u ovoj dolini suza, u ovoj dolini plača. Eto, to sam Jecu hteo da ti kažem. A znaš li što sam to rekao Jecu? I ovo ću da ti kažem. Ti se približavaš jeli, svom doktoratu i tako dalje, ali ja nisam dobio informaciju da se ti udala. Pa ne može sve odjedno. E, može. Odmah da ti kažem, može. Kada je moja ćerka počela da se, odnosno kad se zabavljala sa mojim sadašnjim zetom, a njenim mužom, onda su oni jednog dana došli da traže blagoslov da se vere. Ja sam rekao, dobro deco, jer vi znate šta je veritba? To je javno izražavanje namere da želite jednog dana da stupite u brak. Pa znamo, tata, kaže Marija. Pa za Boga, tata, pa mi to znamo. Pa zato i tražimo blagoslov da se verimo. Da se zna da su naše namere vrlo ozbiljne. Ja kažem, sinovi moji dragi, dobit ćete blagoslov da se verite kad mi budete rekli datum vašeg venčanja. A ona izrogači oči. Kaže, tata, pa kako to tako govoriš? Pa mi smo tek došli do pola studija, pošto su oni bili fah kolegi. A ja kažem, dobro sine, nađite mi u kojoj glavi Svetog pisma ili u kom članu ustava ili nekog zakona piše da ne može škola da se uči ako si udat ili ako si oženjen. I oni su otišli su, znači, onako malo razočarani jer nisu dobili blagoslov da se vere. Došli su posle 7 dana i kažu mi ovako, on kaže, čika Miloje, evo Maja i ja smo, kaže, razgovarali, razmišljali i mislimo da ste vi u pravu. Rekao, sine, uopšte niste morali da mislite. Ono što deda kaže, to treba prihvatiti kao aksion. Mi smo tog leta napravili svadbu. I šta se dogodilo? On je bio najbolji student u svojoj grupi i prvi u grupi je diplomirao u petak. Sećam se odlično kao juče da je bilo. A Maja je u svojoj grupi bila najbolji student i trebala je da brani diplomski utorak. Međutim, u ponedeljak je otišla u porodilište i rodila Martu. I onda je odbranu diplomskog odložila za toliko koliko je mogla Marta da se ponese do Beograda da ona odbrani diplomski. Onda smo izvodili šale da je u stvari Maja ponela svoju čerku u Beograd, da je Mikica Štipko, da ona zaplače da bi se profesori smilovali. I da bi joj, naravno, ona je bila odličan student, a šta sam time hteo da kažem? Dakle, oni su završili studije i sa dobitkom diplome dobili su jednu od svoje 3 čerke koje, hvala Bogu, danas imaju. Dakle, ko rano rani, 2 sreće grabi. Zato, draga moja Jeco, sledeći put kad se vidimo, da mi pričaš kad će da bude dan venčanja. Onda ne mogu da vam obećam da ćemo se skoro videti. Mam, ko zna, možda ćeš ti razmisliti kao moja čerka, pa kad se vidimo sledeći put da kažeš čika Miloje, vi ste bili u pravu. Moguće, nikad se ne zna. Nikad se ne zna.
Šalim se ja, naravno, ali bio sam dužan da to ispričam, a i ja to pričam, znate, moram da vam ispričam nešto. Ja sam, znači, kao mladić bio i prosvetni radnik i predsjednik omladine i ovo i ono, ali u sve te moje nevaljaluke desilo se da sam se rano zaljubio i rano oženio, jel? I zato sam ja već sada pradeda. A šta se dogodilo? Moji drugovi koji su živeli kao nekim bohemskim životom, oni su kao bili bohemi. U stvari, oni su dangubili, jeli? I jednog dana smo se mi počeli sretati u obdaništu, znate. Razlika je bila samo u tome što su ti moji drugovi bohemi u obdanište dolazili po svoje sinove ili svoje čerke, a ja sam dolazio po svoje unuke. Znate, to je razlika. Eto. Znači, ja sam dočekao, hvala Bogu, da imam pravnuka, a moje supruge majka je dočekala da dobije belu pčelu. Eto. Jer se ona mlada udala, pa joj se onda mlada čerka udala, pa joj se onda unuka mlada udala, pa joj se pravnuka mlada udala i eto, ona je dočekala čukun unuka, ili kako mi to u narodu kažemo, belu pčelu. Inače, mogu da ti kažem da su naši stari podizali svojim precima iz ljubavi, iz poštovanja, podizali kamene knjige svojih predaka. Podizali su nadgrobne spomenike, podizali su, nekad su ih zvali biljezi, nekad su ih zvali na razne načine. I ti spomenici su ukrašavani, oni su klesani, oni su šarani. Znate, i tamo čitavu biografiju vidite na tom jednom spomeniku, čitavu biografiju. Znači, ako je bio majstor, tamo su mu se crtali alati, ako je bio pisar, tamo mu se crtala mastionica sa perom, ako je bio kmet, onda mu se crtao onaj kmetovski štab i tako. Ako je bio vinogradar, onda mu se crtalo grožđe i one vinogradarske makaze. Ako je bila neka žena šnajderka, onda ju se crtala, jeli, šivaća mašina na spomeniku, odnosno uklesivala u spomenik i tako. I onda su ti spomenici u Dragačevu šarani. Zato to parče raja na zemlji koje se zove groblje, moji preci zovu Šareno selo. Šareno selo. I ti spomenici su tako divno ukrašeni, na njima su ispisane praktično njihova žitija, i to je jedna zaista predivan jedan muzej, ili kako bismo to drugačije rekli, arhiv koji se nalazi na našim grobljima. Na našu veliku žalost, mnoga naša groblja su prepuštena zubu vremena i zubu nemara, pa su mnoga zarasla u bujad, u korov, u kupine i tako dalje, što nije dobro. Jer, kažem, najdragocenije blago koje imamo na kugli zemaljskoj, to je prah od oca naših i matera naših. I ja sam, imajući sve to u vidu, da je groblje čuvaonica blaga Božijeg, se potrudio da obnovim nekoliko grobalja na kojima se nalaze, da kažem, zemni ostaci mojih predaka, da ih obnovim, da ih osvežim, da neke koji su bili posrnuli po teretom vremena podignem i da sačuvamo uspomenu na one koji su hodili ovim stazama kojima mi sad hodimo, jer tamo gde smo mi sada, oni su bili, a mi ćemo jednog dana biti tamo gde su oni sada. Kako se mi budemo odnosili prema grobovima naših predaka, tako će se prema našim grobovima i prema nama odnositi naši potomci. Nije uzalud rečeno, vo voka liže, da ga vovo poliže. Ili kaže, kako posiješ, na ko ćeš požnjeti. Znači, ako dobro činimo, dobro će nam se vratiti, ako pretke spominjemo, i naši mlađi će spominjati nas. Znate, čovjek za sebe i za svoje spasenje, dok hoda ovom zemljom, može da učini mnogo svojim pokajanjem, svojim ispovešću, postom, molitvom i tako dalje. Kad čovjek umre, on više sebi ne može da pomogne. Ali mi
koji smo ostali iza njega, mi svojim molitvama možemo da pridobijemo milost gospodnju i da mu popravimo njegov položaj u kome se nalazi njegova duša. Otuda je korisno negovati taj kult predaka, znači korisno je prinositi male žrtve za pokoj njihovih duša u formi znači parastosa koje priređujemo, formi molitava koje prinosimo na zadušnice ili na dan njihova upokojenja i tako. I kad mi pogledamo suštinu ovoga života, mi imamo molitvu gospodnju koja kaže između ostalog, Oče naš i tako dalje, hleb naš nasušni daj nam danas. Daj nam to parče hleba, tu pšenicu, to žito, taj ječam od koga pravimo hleb da se nahranimo. Ali od tog istog žita mi pravimo i panaju za pokoj duša naših predaka. I eto, znači to je sve, to je pred Gospodom su svi živi, samo što mi to treba da shvatimo. I onda da jedan deo svog života posvetimo našim precima. Kaže, kada bi živi znali kolika je radost na nebesima kada se prinese neka žrtva za pokoj duša upokojeni, to je, kaže, kao kad izmorenom žednom putniku koji putuje danima kroz pustinju pa su mu usne ispucale od žeđi, on je iznemogao i sad naiđe pored nekog izvora i nekomu doda čašu hladne vode. Eto, tako izgleda ta naša milost ili milostinja prema našem pretku kome smo prineli, za čije spasenje, za čiji pokoj duše smo prineli molitvu Gospodu. Znači, samo jedan tren dnevno, nekoliko trenutaka da odvojimo za naše pretke i mi smo već učinili dobro delo. Dobro delo koje nema cenu, koje ne može da se plati nekim parama ili nekim drugim materijalnim dobrima. Čovjek je u onoj meri čovjek u kojoj ima čisto srce, jer samo u čistom srcu Gospod stanuje.